pale su pretnje. Arafat Mujić, brat reality zvezde Dalile Dragojević, jednom prilikom otkrio detalje života njenog oca Huse Mujića. On je sa Dalilinom majkom pobegao iz Austrije jer nije plaćao alimentaciju. Ima petoro dece. Pobegao je u Tuzlu, pa sam mu ja dao zemlju šepku. I ona radnja, to je sve moje, kazao je Arafat tada za emisiju Džir sa memom. On se samo brinuo do Lili, a ona na sve bruka, dodao je on tad. Svojevremeno se pisalo da je Huso privođen na razgovor u policiju zbog problema sa rođakom Fetom. U Gornjem Šepku je bilo problema. Huso sad spava u Dolilinoj kući, a policija ga je privodila na informativni razgovor zato što mu je Feto pretio da će da ga ubije. Huso je izašao. Dejanov brat je zvao Husa da preuzme auto, on mu je rekao da će Dejanu dati sve kad mu se on javi. Rekao je tada komšija, prenosi paparaco lov. Tokom čerkinog boravka u zadruzi prolazio je kroz pakao. Huso je završio u bolnici, prijatelji su došli po njega i odveli ga u bolnicu. Čovjeku je mnogo teško i loše mu je zbog cara i kako se ponaša prema Dalili. Šećer mu skočio, pritisak ga muči, doktori svaki dan imaju probleme. Mi se plašimo da dok Dalila izađe da će on umreti, govorio je tada izvor za Republiku.